Znači nisu svi kompetentni i nisu svi dobrodošli da daju svoje mišljenja, pogotovo kad je tako nešto bitno, ali ljudi koji jesu mogu da ti kažu da nisam bila protiv Partizana, ako svi misle. Iako je bilo kao, a šta misliš Zvezda kao, ha? A on kao, Ivana, kao to se neće u životu desiti. Ja kao, okej, okay, ja moram da pitam 200 puta, razumeš?